A treba se rušiti. Da, što mi misli? Kaj, djede, ti meni daj mi jedno 2,5 maraka da ja polažu ovdje kisu. Na sebe. Izvini, ti završi. Ako už završi, ako ne, sjebi isku. Ma ja. Da, izvini, gospod. Pa polažu. Zaradi, pa polažu. Ja sam radio, pa zaradio. I zaradio, i polagu, i sad sam, znaš, nađe se sad? Na u prodavnici. Pa u prodavnici. Ostao bez prezeća. 25 godina radio. Ratovo cijeli rat. I niko me ne... A njega je iće već. Da mi je voda tisi, da mi je kola. Zdravio se. Zdravio se. Nožje. Nožje sam ja. Nožje sam ja. Napraviš ti ja zapisnik, da sam bez posla, na vjerovu, i drugo, da si ti lud. Da si ti lud, da sam lud. Ako se nas ošao, kaj ti si pametan? Nema sam kuće, cura. Ne sam malo kvatali, to ne matite. Evo, Tanja, možeš ti izvod. Hvala. Gdje u... Mirko. Gdje da ću? Bra, crniku. Kako li? Ne, ne ide. Ne, znam da će ova trgovina. Ne, ovo je Izašte napolje. Ja sam stariji čovjek. Izašte napolje. Šabane, Mirko. Izašte napolje. Napolje? Omladen napolje. A sad ću vam. A mene? U žen. U 2 metara. Mirko. A jel ti još onaj? Stari, jedan. Jer, ja. Znaš šta je? Kad on šao ići u Rovansku, ja mu kažem lijepo, gdje ti ide sine? Kad idem u Rovansku. Gdje? U Rovansku. Znaš šta je? Čuo je paru, pa se u ženi nađe djevojku lijepu. Pa nema bi lijepa, jebeš se sve jedu. Nek je pametna. Nek je i pametna, ja. Nek' je luda jebe. Ali nemoj, na. Ne treba meni, da ti meni daješ pare. Na. Svaku babu treba čuvat. I babo kaže i mama.